Očekuje nas 8. sajam pirotske peglane kobasice, da kažemo da će datum održavanja biti subota i nedelja, poslednji vikend u januaru, 25. i 26. januar. Uvek krenemo ranije sa pripremama, negde početkom novembra meseca, tako da smo tu negde sredinom novembra i otvorili poziv za isključivo za proizvođače pirotske peglane kobasice. Ovaj poziv je otvoren do 15. decembra. Već imamo dosta prijavljenih, uglavnom onih koji inače stalno učestvuju na sajmu, koji jesu na neki način proizvođači pirotske peglane kobasice, ali imamo i par novih izlagača koji će se možda prvi put naredne godine naći na sajmu. Za ostale izlagače sira Kačkavalja, nekih drugih mlečnih proizvoda ili vinarije, tako i za suvenire koji će biti ispred Hale Kej. Prijave su krenule od 10. i takođe veliko interesovanje ne samo iz naše opštine, odnosno iz Pirota i iz Pirotskog okruga, već i iz čitave Srbije, pogotovo kada je reč o nekim drugim proizvodima domaće radinosti i onih proizvoda koji će se naći ispred Hale Kej. Subota i nedelja, početak od 10 časova, svečano otvaranje od 12 časova. Završavamo i neke predloge za kulturno-umetnički program na sajmu, o promoteri i gosti koji će nam biti narednog sajma. Ono što je novina, Jelen pivo će nam kao brend biti i generalni sponsor narednog sajma pirotske peglane kobasice. Pripremamo reklamne materijale i ostalo. Isto će ostati, komisije će raditi svoj deo posla, naše interne komisije koje će proveravati kvalitet proizvodnje, zatim QR kodovi sa svim osnovnim podacima, zatim u januaru mesecu očekuje nas i slanje proizvoda na mikrobiološku ispravnost u Institutu Nišu, tako da ta procedura oko zaštite i bezbednosti ostaje i te rigorozne i stroge kontrole koje mi sprovodimo i naše komisije i interne komisije i ostali koji učestvuju. Tako da, kažem, krenut ćemo sa najavama, već postoji dosta rezervacije kada je u pitanju smeštaj, tako da svi oni koji su zainteresovani za učešće na sajmu, a nisu iz Pirota, eto, neka požure sa rezervacijom svojih smeštajnih kapaciteta, jer biće velike gužve. I to je ono što su neke osnovne informacije za naredni sajam. Mi smo nekako ograničeni sa proizvodnjom, odnosno sa proizvođačima pirotske peglane kobasice, tako da će prijava kao i svake godine do 40 izlagača biti otvorena. Uglavnom su se već svi prijavili, tako da do petka, odnosno subote najkasnije, zatvaramo kompletnu prijavu za proizvođače pirotske peglane kobasice, a svi ostali, kao što smo rekli, su počeli sa prijavom od 10. decembra. Koristili smo takođe priliku u minulim sajmovima na kojima smo učestvovali da najavimo da promovišemo sajam pirotske peglane kobasice u odnosu na neke ranije sajmove. Verujte da se u čitavoj Srbiji promenila svest o tome i ljudi znaju mnogo više nego ranijih godina šta je proizvod pirotske peglane kobasice, dokle se stiglo sa zaštitom, šta se očekuje na sajmu i šta ljudi na sajmu mogu da vide, da konzumiraju i da probaju, tako da interesovanje naravno postoji i iz susedne Republike Bugarske, iz čitave Srbije i eto, polako se, kažem, pripremamo za 8. po redu sajam pirotske peglane.